Mi imamo tri psa, čivavu, italijanskog hrta i trkačeg engleskog hrta. Oni se razlikuju u starosti i rasama, a mi ćemo da vidimo koji pas od njih trojice je najpametniji. Pre toga im dajemo. Videla sam komentar danas na klipu, neko napisao da li samo ja više volim ove smorene klipove od onih hajpovanih. E, danas sam hajp, brat. Danas sam hajp, nisam smoren danas. Kad ću pričam o psima, pogledajte šta su psi uradili dok smo bili u Tortali. Pojeli su moj uložak iz patika. Nasla klipa, psi su mi pojeli uložak. Razbacali su neke salvete, plastične nožove, kašike, da hlad bukvalno ima. Virimo iz usta da znamo ko je kriv. Strašno hlad, strašno. Likrine sakriva, brate. Strašno. Gocina igračka iz McDonald'sa. Ne mogu da verujem. Nestala. A druga? Ovaj nema oči. Nema, ni jedna nema oči. Hlad vadi oči, vrati igračka. Hlad je dalje motivisan svime što možeš da mu baciš. Tako da danas smo trebali da snimimo jedan klip kao psima. Međutim, pošto smo bili u teretani, treba malo za mišiće da nahranimo. Idem da jedem. Hlad. Jao, hlad. Sramota. Šta si to radio? Hlad. Ovako kira nisu vidio nikada. Dođe lijepi. Kako hlad u istoj sekundi može biti onako kao da mu je jako žao i da bude jako hajpo. Ajde, opet ga prvi. Šta si radio? Šta je ovo? Beš kući, beš kući, beš kući. Iako je kući, on ne odi, ide kući. Beš kući, beš kući. Beš kući, aj kući. To je reč na kojoj se hlad nervira da ide kući. Beš kući. Beš kući. Beš kući. Kući. Gledajte koliko hlad može visoko da skoči. Opa. Opa. Donese, ajde pa možeš ti. Što ne možeš? Opa. Da ljudi komentariš da sam smršao, ne. Ovo je vrhunac fizičkog izgleda. Probaj ovo moje. Tvoje? Jako je dobro. Čekaj, daj neko manje pače. Koliko je dobro, a? Ja sam počeo redom da probam sve sa menijem. Još uvijek nisam našao stvar koja mi se ne sviđa. Tipa, tražim šta mi je omiljeno i ne znam kako ću naći. Piletina sa kikiriki puterom, što je malo jača hrana, pošto smo danas više trenirali. Najgore deo kad ješ sa gocom u restoranu. Moj tanjir prazan, ona nije ni počela, brate. A, to može mi. Hoću. Evo nas kući. Ako želiš da ti život bude bogatiji, da ti dan traje duže, da ti godine traje duže, jesi trebaš da radiš nova iskustva. Ja se ćeo gocam utirati sljedećku idiota. Mrzimo, Znaš te, ja kad snijem, kad znam da ću ja montirati, onda ja imam 500 grešaka, boli me dupe, znam da ću staviti ono koje valja. Kako god sam montiran, uvijek spadam budala. Život, da bi ti bio bogatiji, možda imaš nova iskustva. Goco, nemoj baciti da gugutam pljuvačku. E sada, ne možeš uvijek da putuješ, da upoznaješ nove ljude, ali opet postoje načini da obogatiš svoj život, da naučiš nešto novo. Ja bih želeo da probam da vrištim kao metal pevači. Vidio sam jedan TikTok, jako mi se svidio, sad ću vam ga pokazati. Meni to je jako smiješno, znam da ne se tako previše se dejam da ne bi svoj glas poremetio. Oh, rumors and screaming. And that's the foundation. Ko je tvoj metal scream? To je scream, ali? Ne znam, brat. Zanedite koliko je moj život sada bogatiji. Zato što sam 4,5 minuta pokušala se deram. Moje tri duše, dali. Ja imam tri kjer. Danas ćemo da testiramo inteligenciju naših kjerova. Naš sam na sajtu test koji se stoji iz tri dela, onda im sakupljaš bodove i na kraju vidiš kako je najpametniji. Ja se kladim. Da je hlad najpametniji. Kratos.
Kratos? Ja, hlad, 1000% će hlad biti. Tipa, mislim će hlad sve da riješi s maksimalnim brojem bodova. Koji će biti drugi, koji treći? E, to ne znam. Hlad je dobro. Hlad jako loš izgleda. E, ako je hlad najpametniji, počet ćemo s hladom. Prva vežba je da im staviš pača kobasice ispod peškira i moraju da ga nađu da ga pojedu. Stani hlad, gledaj ga, lik je već poludao. Ti to moraš da stavljaš i ja štopericu. A treba vrijeme kao? Da, da, vrijeme, vrijeme. Hlad, pomeri se, sedi, sedi. 3, 4, sad! Teče vrijeme. Aha. Aha. Tu, ajde, tu. Evo ga, evo ga. Uspe. Ovo je 40 sekundi. A ovo je debel peškir, brate. Ajde, dobro je bilo. Hlad je dobio 2 poena. 2 poena? Koliko je maksimalno? Maksimalno 3. Idemo na Kratosa. Sljedeći je Krikri. Koliko je poena ako uopšte ne uspe? 0 poena. To se boji da nam priđe. Vi ste se bojiti pa ćeću debeli decku. Denis. Bravo, Krikri. Vidi Kratos? Vidi, vidi. Dođi vam, dođi vam. Što nas boji liga? Aj, stavi ga ti. Stavit ću ga to. Vidi. Kratos? Krikrijevac. Liko. Inače, hoće da ubije ovu drugu dvojicu, samo da bi uzeo zalogaj. Sad nešto neće ništa. Krikrijevac, puno želiš da ročkaš? Jaj, stati fini. Vidi, on uzme stepiha i ja ću brzo da pokrenim, možda tako? Kratos, uzmi spoda, a ja uzmi spoda za pola pojedina. E, pojedi. On se nešto jako zbunio. Je sisar u WC, u 100%. Jeee, Kratos zabio pola pojedina. Ja, lijepi. Ovako? Aj sad, daj mi. Sad! Tu. Šta je tu? Nekod ne, ajde, možeš negdje drugdje. Denis! Tu, mrak, vidi. Vidi, kubarsicu konju glupi. Jeee, uspio je! Sa ovo računa? Minut 13. I s puno asistencije. To znači da on dobije isto pola boda. Dobro, bolji je od Kratosa, ne možda 0.75. A Kratos realno treba 0 da dobije. Kratos realno treba dobije. Nema ono, nema na našem kanalu, aj, nema ono trofeja za učestvovanje. Kratos 0, mrak, pola poena, hlad 2, idemo na sljedeću igru. Sljedeća igra je da prebacimo peškir preko njihove glave i za koliko sekundi skinu, opa, dobijaju određene bodove. Klan. Pa ti si dobro duš. Čebe stavljamo odavno, 3, 4, sad. Sad. Oh my god, ovo je bilo manje za manje jedne sekunde. Pola sekunda, dobro, to je hlad, bro. Znači, hlad 3. Ali aj hlado s ćebetom. U ćebe i još plus sam ga zamotu, kao palačinku. Čekaj. 3, 4, sad. Dođi lijep, ajde, dođi, pa, dođi. Ajde, gledaj. Ajmo hlad. Aj, ti si profesionalac u ovome. Hlad, ajde, dođi. Dođi. Nemoj dođi, nizim treba baš umotati. Hlad. Ajde. Aj, braaa! 60 sekund. Imaš 3 bode svakako. Je to maksimalno? Da. Sljedeći Krikri. Šta se bojiš Kratosu? Čega se bojiš? 3, 4, sad. Ajmo Krikri. Krikri, ajde se šitamo, ajmo napolje. Dođi Krikri. Kratos, dođi li? Dođi Krikri. Braaa! Bolje od hlada. Iskreno mislim da će mrak biti najgori. Sad ti, Krikri, sad ti genije. Ima neko biš nije zašto ti ginije. Pa ti se dobiš za moj, ja bez... 3, 4, sad. Idemo mrak, ajmo mrak. Dođi mrak. Bravo! Hlad bio najgori. Da. Poenta ovog izazova je kada stavimo kobasicu ispod čaše, jer onako zavrtimo, zamajavamo ga i onda on treba da pogodi u kojoj čaši. Evo ga, sad će to hlad prvi da radi. Kaži hlad. Kaži. Šta želiš? Daš mi pomoć. Pojao je li? Pa pojao je, brat. Ej, vidi, ovo su stola, uzima konja. Viš tamo? Hlad je toliko pametno da ono ne poštuje pravila. Vidiš, tu smo stavili. E, sad ga zamajavaj. E, 3, 4, sad. Pogodio je. Čekaj. Pogodio je. Ne mora da sruši, samo bitno pogodi u koje. Jej, bravo, hlad. Bravo, duje se moja! Hlad je dobio 3 boda i za sada hlad vodi. Sljedeći Krikri. Poni mile, duje se moja! Vidi, tu stavljamo. Pa ti si duje se, 3, 4, sad. Ajde Krikri, možeš li da? Ajde, ti si pametan. To, Krikri! Miri svoju. Ajde, znam da možeš. Ti si jako pametan, dečko. Niko ne veruje tebe, samo ja verujem. Ajde, čušni. A ne. Računamo isto, aj računamo bar pola boda, jer ono njuško je tu. Minut i 7 sekundi. Pola boda. Pogledaj ti genije još jednom. On je jako pametan. On je ponos naš.
Aj, naša pametnica puna se. Mrak, ti sledeći. Dođi vamo, Mrak, s ove strane. Opa! On će slučajno slušati. Vidi? Tri, četiri, sad. Nije niko dalje. Dobro. Bravo, bravo. Ne odam po vanu. Pa Dimo će bar pomeriti. Dobit će i on. Evo ga, pomerio je. Liježe Dario, našao je. Bravo. Da li moguće da niko nema mozak da skine čašu? 0.39, znači dobija 2 boda. Hrtovi, znači imaju jako loš njuh. Buraz, otvori, ja sam ti šolju. Jej, Dario, on je uspio. Prvo, ne, prvo krećemo od trećeg mjesta. Treće mjesto, kri. On je naš genij. Mislim da Kritos nešto zbunio. Mislim da on nije bio u svom elementu. Drugo mjesto, gospodin Mrak, on je moj dusa, on je drugo mjesto, ne može se popnje na krevet zašto je glup. I know you can do it, ajde. Bravo, mili, bravo, Mrak, Mrak je drugo mjesto, čestitamo. I prvo mjesto, tu dođi. Tu dođi, brzo! Što kritikuješ kad je tako dobar? Zašto tako jedino žele da dođe? Dođi tu, brzo, hlad, ajde. Ajde, idi tamo. Tu dođi, hlad, tu dođi. Prvo mjesto, gospodin Hlad! On je prvo mjesto! Bravo, Hlad! Izvoli, Hlad, ovo je tvoje. Ajde, Dario, slikaj ga s ovim, razumeš, on je pobednik. On je pobednik, znaš. Pozire, Hlad. Hlad, šta imaš da kažeš? Ajde, kaži. To je to, hladi najpametnije, znala sam da najpametnije, inak sam neka Kritis, zašto najviše volim Kritis. On će ima update za jedno, godinu dana update, kad Mrak poraste i kad dobim četvrto tjera, onda ću. Eee, au!